Ovu akciju su pokrenule dve majke koje kažu da je Marina decu uvek čekala sa osmehom i svima olakšavala period privikavanja u vrtiću. Među prodavcima ukrasa bio je i Milutin Knežević. Šta ti radiš ovde, Milutine? Prodajem. A šta prodaješ? Ukrase za Jelku, neke snežne kugle i još neke ukrase i čestitke. Kome, kako ti je pomogao da napraviš čestitke? Pa pravilo je neko iz škole mamine, a đaci su njeni pravili ove ukrase i sve ostalo. Pa jesi zadovoljan kako ide prodaja? Mhm. Jesi dosta prodao stvari? Da. A šta se najbolje prodaje? Pa ovi ukrasi za Jelku. Aha, i koliko koštaju ukrasi? 100 dinara. Ko ti sve pomaže ovde? Moja mama, brat, drugarica, mama od moje drugarice i neko još. I baba. Na ovaj način majke koje su pokrenule akciju želele su da animiraju i ostale roditelje, jer kako kažu, naše malo nekome je mnogo, a ne treba zaboraviti i da deca uče na primjeru odraslih. Akciju je podržala i osnovna škola Banović Strahinja, u kojoj jedna majka radi kao učiteljica. Sve ukrase su pravila deca, a i svi đaci su se rado odazvali pozivu da pomognu. Nama ostaje nada da će i ostali krenuti stopama ovih humanih ljudi, kako malih, tako i velikih.